kuće dolazio milicija. Ne, da ni kaže kakva pravimo, oni ne pozvali njega da dođe, on neće da dođe. Ja noću ne spavam, pravde. Želi su mi detelinu. Sad sašće kukuruz pod kuću, luk. Isto, na tri mesta mi pravi štetu čovjek. Uništavanje. A jeste pokušali sa njim da pričate? Da, da pozovem ga, jučer sam ga pozvao da dođe, da otera me, ne mogu, otere pošteno, majok. Pred dve nedelje ja teram neke krave gore da pokrišći krs. Kao on, ne maga dođe, kiša mene ubi, ja će da nadoknadim. Kad se vratim, one druge došle i tako. I vi ste danas šta uradili? Danas smo se zbrali, skupili smo se i da je oteramo dalje što god celo. Pošto se niko ne preduzima mere do to i mora se mi lećimo nekako. I prijavili ste to policiji, šta su oni rekli? Policija je juče bila. I šta su oni rekli na sve? Pa rekli su kakva prava imamo da tužimo, posebno jedan, drugi, nema ništa toga. Po meni nema ništa toga. Oni ne možemo ništa, nije mi za to, te to, te ono, i tako. Koliko dugo već traje taj problem? Pa je 3 godine. Proletos detelino gde imam do put. Mesec prvo detelino sam kod kajoteru, doćinci, onda može. Sad, predveti nedelje da još opet, ono, po 30-40 goveda dođu tu, evo, sve na dole. Sve je uništeno. Sve je uništeno. Ena uženu šašti i dođe. I zovemo ga da dođe, neće. Neće da dođe da jutera.